Selim Selimović nam dolazi iz Niša. Ima 26 godina. Njegova sugrađanka Viki Miljković mu je bila mentor. Ama Lipe, prva pesma Zvonka Demirović. Barvalo, barvalo, embahtalo. Falš bre, polako. Sao amala, boli nele, i oko laso. Bravo, tako tiho. Opure, bačo bi zolove te dike, amale. Bačo bi zolove tuka dike. Sarkorama rese, tuka patine. Nemoj u falš, prezive, cela pesma. Ne mogu falša ima. Amali pe, više na ne. Manje glasa. Amali pe, gluma, avdive. Ti amala, ti amala, ti roni, hente čave. I nema ništa više. Bila je to prva pesma Zvonka Demirovića, ali Lipe, ovde se nalaze brato tetke, dva rođena brata i druga, je li tako? Monkey and Snake, šta je ovo, fantasy band? Jeste, bugarski hit. Bugarski hit? Siganski hit. Aha, u Bugarskoj. U Bugarskoj. Zelena jaka. Kaži mi da, da, da ili ne, ne. Bravo! Tam kelena. Kaži mi da, da ili ne. Bravo! Ram tam kelena. Kaži mi da, da, da ili ne. Ram tam kelena. Opa! Opa! Čekaj, ovo kida u Bugarskoj, a? Pa čemu pravi međunarodnu karijeru sad ovde? Hoće. Obuhvata cijel Balkan, a? Hoće, Bugar. A o čemu se radi u pesmi? Ne znate li vi o čemu se radi? Kaži mi da, da, da ili ne, ram tam kelena. Kaži mi da, da, da ili ne, ram tam kelena. Kaži mi da, da ili ne, ne, ram tam kelena. Kaži mi da, da, da. Evo, da vidimo, 1, 2, 3, čao! Evo ga, Brko! Zaslužen! Evo ga, Brko, daj! Za ovog momka, za Violetu, za Tašketa, za ceo tim, ne znamo već tačno ko je radio. Evo, predstavi se. Še Mario. Hoće sebi ruku da ceđe, ali dobro. Sve zemlja, slobodno, samo ti. Ja sam Selimović Selim. Gde si bre, Selime? Evo me. Iz Niša sam rodom, ali dolazim iz Düsseldorfa. Tako Düsseldorf, je. Nemačka. Kad dolaziš iz Düsseldorfa, onda ćemo da vidimo ko ti je tamo u backstage-u, da vidimo braća Dalton, pogledaj ih. Ima, da. Daltoni ovde.
Da. Imamo, imamo jednog brata od tetke, dva rođena brata i druga. Pogodite ko je ko. Nije, ovo je brat od tetke, ovo su dva rođena brata i drugare tamo na kraju. Da, da, da. Dobro, ništa, videli smo vas, lepi ste. Mislim, samo se nasmejte, ajde bre, malo smeka. A plus jedan za ovog vašeg kandidata, brate. Hvala puno. Ako, hvala. Ti si... Ajmo, Marija. Za sekund ispao. Da, samo me zanima, prva pesma u pitanju. Što, prva zašto pesma... si pevao ovu prvu pesmu ovoliko falš? Poginući. Ovoliko, ono, kile, falša. Što si mi dala onda glas? Zbog druge. Druga je bila jer je baš... toliko bio ali to autentičan u drugoj. Oni tonovi su tačno, stameno nekako, kao da si vežba ovu drugu ili zapravo kao da ovu drugu pevaš više nego prvu. Jel me razumeš? U životu, na svirkama, svadbama, šta već. Ovu drugu voli ko Tita. A ovu drugu voli, vidi, u stvari, pa da. Originalan je bio mnogo u drugoj falša, pesmi. Mnogo falša, ali se čuje da možeš da budeš dobar pevač ove muzike. Da, da, da. Ovaj, ali vodi računa. Ovo ako ponoviš ovako, ispadaš kao izvozač. Jel pevaš ti? Jeli, baviš se ovim poslom, Asine? Da. Da, da, bank su. Pevaš tamo po Dizeldorfu. Čuje se. Da. Po nemačkoj. Ne menjaj stil, ne menjaj stil, da. Ostani tu, ali... Da. Pokušaj da odradiš to. Imali smo muku, hteo je da peva, hteo je da peva Acu Pejovića, hteo je Majušeta Proeskog. Hteo je, svakakve želje je on ima. Ma ni slučajno, ali pazi, imaš ime i prezime kao, ti zvučiš kao poznata zvezda, Selim Selimović. Selim, nemamo ni jednog Selima, jel? Ali ne, ali Selim Selimović, tebi je predodređeno da budeš zvezda. Vidi, može da ti kažem. Nije Viki mentor kao što je Bosanac, pa možda peva šta hoćeš. Razumeš? Tako je. Kod Viki nema trte mrte. Kod Viki samo trte. Ja sam za ovu drugu pesmu, Zelenajaka, molila ga, preklinjala, padala u nesvest, ucenjivala. Je li tako bilo, Selime? Jedva sam ga ubedila da peva ovu drugu pesmu. E. Jedva, pa ti si zbog druge pesme i prošla. Ti si zbog druge prošla. Ali znaš koliko ti imaš šmeka, kakav si ti šmeker na bini, tako... Tako je, malo krupniji. Hvala vam. Baš si onako šmekerski ponašanje. Ja, jeste, ja bi te stvarno platila da te gledam i da te slušam. Tako je. Ali samo ovo. Kao neki Čep Kaled izgledaš. Znaš ko je Čep Kaled? Ne znam. No. Ne. Dobro, to je jedan od najboljih arapskih ideš na Google, zvezda. YouTube i nađeš čovjek. Grupa. Da, da, dobro. Jedan od najboljih pevača po meni, da, po mom mišlju svih vremena. Dobro, vidi, dobio si 6 glasova, brate, Pičim. Kao kuća. Ćao. Ajde. Pa. Koliko ste me hvalili, ja ne bih mogla da zaspim. Dobar je, dobar je. Ali dobro, vidjet ćemo koliko će to učiniti još na njegovom samopouzdanju, koje zaista u ovom trenutku ne manjka. Ali znamo da to obično nedostaje našim kandidatima, zato ih podržavamo ne samo aplauzom, već i ovom energijom pozitivnom koju odavde šaljemo tamo iza stage-a.